Dobrodošli na kanal Večne mladosti. Naša današnja tema je voda i 96%. Ovu temu radimo iz knjige Hemijski elementi. Ona je izašla iz štampe. Nabavka knjige ide na +381 607252929. Autor ove knjige je dr. Grigorije Petrović Grabovoj. Šta kaže Grabovoj ovde? On kaže preko vode se može graditi sistem upravljanja. Navodi, makroelementi se uslovno mogu podeliti na dve grupe. Prva, to su elementi koji predstavljaju osnovu organskih jedinjenja. To je kiseonik 62%, ugljenik 21%, vodonik 10% i azot 3%. Kiseonik i vodonik pored toga ulaze u sastav vode. Kada posmatrate opšte upravljanje sa tačke gledišta međudejstva sa spoljašnjom sredinom, organizma, uključujući i upravljanje događajima, onda se može videti da pošto u sastav vode ulaze takvi hemijski elementi sa tačke gledišta mase informacije u kolektivnoj svesti, dakle, voda utiče na događajnu konstrukciju. Voda utiče na sve, ne samo što se tiče našeg zdravlja, nego bukvalno za sve događaje možete koristiti ovu tehnologiju. Grabovoj kaže, logički je ovo razumljivo, pošto čovek stalno pije vodu, ali pored toga, sa tačke gledišta upravljajućeg sistema događaja, preko vode se može graditi sistem upravljanja koji podsjeća na moždano dejstvo. To jest, misaono se može predstaviti da se u vodi stvara određena komponenta koja potom utiče na događaj, da tako kažemo, izradu formi informacije koje utiču na upravljačku strukturu sveta. I tada, ovaj način omogućava da se predstave neki gotovi obrasci upravljanja, kako oni nastaju u vodi i zatim da se iz nje izvlače forme i radi upravljanje. Znači, mi u vodi gledamo gotove obrasce upravljanja, kako oni nastaju u vodi, onda se iz vode izloči forma i radi se upravljanje. Tehnologija je laka. Upravljati da se 96% forme upravljanja organizuje u vodenoj sredini. A onaj ostatak, to je nivo kretanja i preostali deo, to je organizacija mesta upravljanja. Znači 3,9% to je nivo kretanja i 0,1% to je organizacija mesta upravljanja. Grabovoj kaže procenti u zagradama koji su u tekstu navedeni posle naziva elementa označavaju sadržaj konkretnog elementa izražen u procentima u zdravom čovečijem organizmu. To znači da oko 96% mase čovekovog tela čine upravo ovi makroelementi. Oni ulaze u sastav svih ćelija i tkiva organizma. Polazeći od tog broja 96%, može se realizovati upravljanje na takav način da se smatra kako se 96% forme upravljanja organizuje u vodenoj sredini. To znači da u mislima predstavljate kako se ona organizuje u vodi, a ostalo 4% su transportna forma. Znači, oko 3,9% to je nivo kretanja, a preostali deo je organizacija mesta upravljanja. I sada radimo konkretno upravljanje. Već znate, ulazimo u centralnu tačku našeg koordinatnog sistema, izgovarajući brojčani niz 713819921. Ono već sve ostalo znate, zahvalnost Bogu upravljačima i ceo onaj postupak koji imamo kao pred upravljanjem. Znači, mi vodu i pijemo, vodu i gledamo. Gledamo mora, jezera, reke. Izaberite vodenu sredinu u kojoj ćete stvarati forme vašeg upravljanja. Dakle, to možete učiniti u čaši vode. Voda je voda, pa bilo gde da se nalazi. Znači, jasno ćete organizovati, ja bih vam najpre rekla da uzmete sferu, sfera da bude u vodenoj sredini i gledajte kako se organizuje događaj. Dakle, recimo hoćete idealno zdravlje po normi Boga, hoćete večno mlado telo, hoćete da eto neki događaj u svom životu dovedete u normu. Znači, to radite u vodenoj sredini,
Evo ja vam kažem, radite u sferi, onda tu dajete geometrijski oblik jasen za brzo izvršenje, belo-srebrne boje. I onda može biti i providne boje. Ako vidite providnu boju sfere, onda znači da možete videti buduće događaje jasno i precizno. I vidite jasno, evo recimo ako radite podmlađivanje, vidite svoje večno mlado telo. Divnu kosu, zube, kožu, vitalnu, mladalačku energiju, možete tu i estetiku raditi, naravno, i plastiku, kako kaže Grabovoj. Naravno, za sve to je potrebno vremena, za ozdravljenje to ide mnogo, mnogo brže, za podmlađivanje još uvek ove informacije uvodimo u kolektivnu svest, da drugi spoznaju da je to moguće, a kada drugi spoznaju da je moguće, onda kod svih idu brži rezultati. Ne samo da je moguće, nego i da veruju i da krenu da rade. Mi smo krenuli da radimo, evo imamo obuku podmlađivanje 90 dana i kod svih se već i osjećaju i vide lepi rezultati, dakle mora da se radi dosta, ali rezultati sigurno postoje kod svih i oni zavise od nivoa razvoja svesti. Znači vi 96% uradite ovako, na ovaj način, znači u sferi stvorite događaj i onda tu formu uzmete iz vode. Recimo hoćete svoj večno mladi lik, stvorili ste u toj sferi u vodi, odatle uzmete svoj večno mladi lik i implementirate ga u svoje telo. I onda osetite da telo koje je stari, koje boluje, umire, da ono otpada kao neka stara iznošena odeća ili kao da skidate recimo skijaško odelo sa sebe i iskoračujete znači iz polja bolesti, starenja i onoga što nama ne treba, nepotrebnosti, iskoračujete u polje božansko, a to je večnog života i večnog razvoja. Dakle, vidite, 96% forme upravljanja organizujete u vodenoj sredini. 3,9% je nivo kretanja i 0,1% je organizacija mesta upravljanja. Znači, organizujte mesto upravljanja, najbrže će ići ako sve to postavite u svoje telo. Sve što radite unutar sebe se realizuje mnogo brže. Ali vi ako hoćete, recimo, da radite izvan sebe, možete i to. Znači, uzeli ste formu iz vodene sredine, ona se organizovala 96%, znači, pokrećete tu formu i brzo je stavljate na mesto upravljanja tamo gde želite konkretan rezultat i možete raditi sa vodom bilo gde da se ona nalazi. Morima, jezerima, rekama, podzemno, nadzemno i tako dalje. Dakle, vi to možete koristiti na način koji vama odgovara. Gde se vi osjećate udobno i kako vama prija. I naravno, uvijek da se radujete rezultatima, jer radost je kanonski oblik, to je norma. Seminar uživo u Beogradu je 28. i 29. decembra 2019. Seminar se zove Kako da ostvarim svoje ciljeve. Pogledajte na ovom dole linku o čemu se radi. Ja ću vam tu predavati. Bukvalno ću vam dati koncentrat znanja i svi 500 dela Grabovojevi. Znači jedno duboko dekodiranje, jedan veliki pomak, kvantni skok u svesti, da steknete snagu i moći da krenete da svoje ciljeve ostvarujete brzo i odmah. Ovo je novi bonus koji važi od 16. do 22. decembra i vredan je bonus. 2800 eura za tih 7 dana obuke, odnosno podrške, to vam je samo rad na priborima i to po osobi. A u januaru 2020. će to biti poklon. Vi možete dalje pokloniti ovaj bonus nekome za novu godinu, znači svoje porodici, prijateljima, obradujte ih za novu godinu. Uplatom seminara vi stičete ove vredne bonuse, znači pozovite na +381 607 25 29 29. Zašto dajemo ovaj bonus? Da što pre svi uđemo u polje samo pozitivnih dešavanja. Tako menjamo i sebe i kolektivnu svest. Da iskorenimo bolest, starenje, ratove, nepotrebnosti, krađu beba u Srbiji i tako dalje. Sve to možemo da uradimo
čak i jednostavnim upravljanjem za svoje ciljeve i za kolektivnu svest. Sve možemo da uradimo, jer svako naše upravljanje u stvari donosi trajno isijavanje rešenja našeg cilja u kolektivno svesno. A svi ćemo rešiti sve. Znači, izlazimo na stazu samo pozitivnih dešavanja i trajno odbacujemo od sebe bolesti, starenje, sve nevolje i to se uči i nauči. Ja ću preneti znanje vama, a vi možete da prenosite dalje. Važno je da svako nauči da ostvaruje svoje ciljeve, a sada imamo učenje doktora Grabovoja koje nas tome uči i postignuću 100%. Postupak je ovakav. Vi dolazite kao pojedinac na seminar u Beograd 28. 29. 12. 2019. ili slušate snimak u svom domu ako ne možete da dođete u Beograd. Tokom januara ide ova podrška 7 dana, to je praktična obuka i trajeće jednu sedmicu, ako bude bilo potrebno trajeće i duže. Vi bivate i na toj januarskoj obuci i tada mogu prisustovati još dva člana porodice ili prijatelje. Dakle, ovaj bonus važi za vas troje. Vi izaberite još dvoje i ovo važi samo za januar 2020. Znači, a u decembru dolazite vi kao pojedinac na seminar. Dakle, obuka se sprovodi preko interneta u januaru, sedite u svom domu i slušate. Ako ste sprečeni da prisustvujete tada, dobit ćete sve materijale i snimke. Ne zaboravite da tri čoveka kada rade na istom cilju da osnažuju jedne druge 7 na kvadrat, to je 49 puta. Plus rad sa priborima na NT stepen omogućava da postignete ubrzanje vaših rezultata. Zato iskoristite ovaj bonus, dajte da omasovimo učenje i da imate zajednicu kada radite sa dva ili tri člana porodice na ciljevima, bukvalno postaćete vešti upravljače za par meseci i svaki problem i zadatak ćete rešiti u rekordnom roku. Znači, mnogo je lakše kad vas ima više kad radite na istom cilju nego kada ste samo pojedinac. Dakle, da dovedete još dvoje na obuku, važe za uplatu seminara do 22.12.2019. Ovaj vredan bonus se daruje svima koji su izvršili uplatu od 15. novembra do 22. decembra. Imena vaših dragih osoba ćete nam dati na dan seminara, ne pre toga, jer smo prebukirani, imamo jako puno posla i taj deo ćemo odraditi na samom seminaru. Seminar možete slušati u svom domu, dobit ćete snimak da ga gledate 30 dana i sve navedene bonuse koji važe za određene datume. A sada, evo, ovo su svedočenja lekara koji su prošli seminare i podrške. Evo što oni kažu o podrškama, to jest obukama koje su dobili na dar, a prošli su ih posle seminara. Da vidimo. Doktorka Smiljana Milivojević posle podrške očišćenja duše kaže: sam seminar je bio fantastično poučan, maestralno prezentovan, na vrhunski jednostavnom i upečatljivom nivou. Ja sam po ceo dan u ovom učenju, radim tehnologije, zaboravila sam na bolesti zbog koji sam došla i pila po šaku lekova svaki dan. Sada ne pijem ništa, a stalno sam radosna, srećna, zadovoljna i smirena. U kući i porodici su svi non-stop divno raspoloženi, svuda vlada, sklad i harmonija, a naročito me raduje ono, pomislim i desi se. Vi sve što ste dublje u upravljanju, vi ćete imati sve brže rezultate i doći ćete do tog nivoa da sve svoje lične probleme rešavate brzo. Pomislim, desi se, pomislim, desi se. Zato jeste cilj da uvedemo učenje što više nama dragih i naravno i prijatelja i da proširimo i dalje na sve koji žele da čuju, koji žele da rade na sebi i da postignu zaista u brzom roku lepe rezultate. Doktorka Smiljana kaže: to je tek neopisiva radost, jedino mi je žao drugih ljudi što ne čuju šta im pričam kada im preporučujem učenje doktora Grabovoja, ne shvataju kolika je ovo blagodat i čega su lišeni. Večno ti nama bila draga Svetlana, molim se Bogu da ti vrati barem deo ovoga što nama nesebično daješ u neograničenim količinama. Ta ljubav kojom nas obasipaš može da se poredi jedino sa ljubavlju majke prema detetu. Bog te blagoslovio i večno čuvao. Svet ti je zahvalan, a naravno i ja.
Blagodarim, draga Svetlana, tako jeste, ovo važi za večnost. Znači, kad god završite upravljanje, uvek recite da tako jeste i ovo važi za večnost, jer onda dajete precizan kod razvoja daljih događaja. I mi tako u stvari završavamo sva upravljanja. Doktorka Sofija Škorić iz Novog Sada, ona kaže, posle podrške očišćenja duše, seminar je bio izuzetno važan, savršeno se nadovezao na prethodne seminare i izložen je jasno sa poletom koji podiže i nosi slušalce. Podrška je bila fantastična, tehnologije moćne i s vremenom su bivale sve lakše, lepršave i radosne. Svetlana, hvala. Doktorka Ljiljana Jovanović iz Pančeva, šta ona kaže posle podrške očišćenja duše? Draga naša Svetlice, ovih 7 dana podrške je proletelo. Mnogo smo radili, sve su intenzivni radovi, jasno i sažeto objašnjavaš, sve delo je jednostavno i lako izvodljivo. Dok ti govoriš, ja momentalno upravljam, misli same idu, koncentracija je potpuna i još uz aparate reakcije su čudesne. Doživjela sam preporod isceljenje, povratila snagu, radost i volju za večnim životom, radom i napretkom. Ovo je sve zaista čarobno, jer ti imaš veliko srce, prepuno ljubavi, kristalnu dušu u kojem obasjavaš sve nas i nama ne preostaje ništa drugo nego da te pratimo, sledimo, rastemo na našem zajedničkom putu večnog života i večne mladosti. Blagodarim, draga naša zvezda sjajna, kristalno čista duša Svetlana. Mora i nastavak. Kad mi se nije radilo, umorna i pospana bejah, ali krenem da slušam tvoj glas i odmah me diže, duša se nasmeje, obraduje, a duh odmah dela. Slike se smenjuju i ni ne primetim da upravljam. Dakle, evo vidite, upravljanje je već svima nama ušlo u svakodnevnicu, mi upravljamo non stop, radujemo smo i zaista smo svi srećni, jer vi upravljate sa istinskim znanjima Boga, upravljate i svoje duše, a duša, kada je se obratite na pravi način, kada znate tehnologije za obraćanje, duša je čista radost i donosi vam radosne događaje. Naravno da je potrebno da se očisti duša od iluzionih ravni, zato smo imali taj seminar. Sad imamo seminar kako postići ciljeve u učenju Grabovoja. Ja te uvek kažem, ovaj seminar je važan, ovaj je važan. Ja ne znam koji seminar nije važan. Svi su važni. Važna je naša duša, važna je naša svest. Važno je da radimo za svoju porodicu, važno je da radimo za spas svih. Važno je da ostvarujemo lične ciljeve i te kako je to važno. Sve je važno, znači ja ne znam šta nije važno, zato idemo deo po deo, učimo i idemo napred. Prvi večni pribor PRK1U bit će u sali, da znate, pogledajte klip 60 na YouTube kanalu, 4 komada će biti u sali, namenjeni razvoju koncentracije za večni život, podmlađivanje, idealno zdravlje, estetsko podmlađivanje, da razvijete snoviđenje, da razvijete prognoziranje, da rešite bilo koji događaj. Znači, važno je da ove informacije podelimo dalje, da to može... Eto, svako da se upozna da ti prvi večni aparati postoje, a naravno možda će neko i želiti da kupi taj pribor, kupuje se direktno kod doktora Grabovoja. Na kraju radimo završetak upravljanja, zahvalnost i fiksiranje rezultata. Zahvalimo se Bogu, Grabovoju, svim upravljačima, naravno i sebi, jer rastemo i svaki dan smo sve srećni i sve bolji. Bolji za sebe i bolji za ceo svet. Jer čovek koji ne voli sebe, šta on može da da svetu? Može sebe da samo uništi, a to nije cilj. Cilj je sebe očuvati. Imati precizan sistem samoočuvanja. Kod Grabovoja imate seminar koji se zove sistem samoočuvanja. Znači, to se isto uči. Prema tome, ima mnogo da se radi, ali korak po korak. Nama je bitno da znate da kad uđete u učenje, vi već odmah postižete rezultate i radujete se. I fiksirate rezultat, kažete, ja tako hoću, ja sam pomoćnik Boga na zemlji, tako mora biti. Učinite subscribe na ovom YouTube kanalu, podelite ove video materijale svima, darujemo svima novi put pozitivizma i širimo večnu radost. A vidite, u reči radost je rad, to je rad na sebi i rad za celu zajednicu. Detalje o seminaru pogledajte ovde, imate prvi link ili drugi link, www.večnamladost.com. Uplata seminara, instrukcije za uplatu karticama Visa i Master su na prvom linku, ostali načini plaćanja su na drugom linku, a za detalje i dodatni poklon, pre uplate seminara pozovite na +381 607 252929. Želim vam
Da vaše telo bude večno zdravo, vaša duša večno čista i vaša svest božanska. Imajte lep, udoban, srećan dan. Poželite u ovom danu svima sreću, zdravlje, napredak, jer to što poželite drugome, to se istog trena vraća vama. Jer vi dajete impuls iz duše to poželite onako baš svima da želite dobro, podarite im te sferice sreće i onda posmatrajte kako se odraz tog vašeg upravljanja vraća ka vama i isceljuje vas. To možete raditi dok idete ulicom, dok bilo šta radite i radujete se, jer vi ste ti koji menjate sebe i koji menjate kolektivnu svest. Želim vam sve najbolje. Svetlana Novak iz Beograda.